Zbog onoga što je rekao, bit će besni kao ris. Reality elita se zakuvao nakon samo nedelju dana. Milena Kačovenda ušla je da raskrinka i sve vreme iznosi prljav veš Ane Ćurčić, zbog čega se neretko bude pomenuti Zvezdan Slavnić. Iako je on dugo na ovu temu ćutao, Slavnić je prekipilo pa se oglasio putem svog profila i stavio tačku na sve priče pokrenute u Beloj kući. Zvezdan je prvo isprozivao Marka Đedovića, kasnije se osvrnuo na kumu Kačovendu koja je nekada zastupala njegovu nevenčanu suprugu dok je sada sasvim promenila ploču. Što se tiče kume, ovim putem ću se prvi put oglasiti i reći samo jedno, da bi bilo bolje da svoj boravak u eliti bazira na iznošenju istine, a ne da se vezuje za mene i spominje moj život, moj koleđ, moju majku i da li sam ja nešto radio ili ne. A samim tim se potrudi da demantujete sve priče i teorije koje je širila mesecima unazad, jer kao što se do sada videlo, Zvezdan govori istinu. I neka se potrudi jednom u životu da ostane dosledan sebi, jer je, kako i sama kaže, Zvezdan uvek bio tu gde pomogne, napisao je on.